Ko smo mi, Kančići prijatelji, šta radimo? Pjevamo i igramo se. Duncan Kan i doktor Patak. Kan, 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 tararara, kan, kan, tararara. Kančić jutros tiho sjedi, ne mrda se i ne kreće. Neće pjesme onda pjeva, nosi čmrca grlo peče. Mama kaže, Nije strašno. Samo sad odmori malo. Idemo kod doktor Patka, pa će grlo biti zdravo. Doktore Patak, dobit ćeš zadatak da Kančiću malom našem učiniš da manje kašlje. Kaška sirupa 3 put dnevno i prstohvat dobre volje. I Kančiću vašem grlo bit će bolje. Sirup slatki 3 puta na dan i dobra volja, to je plan. kod doktora gužva mala, Kan drži se za vrat svoj. Kašlje grlo baš ga boli, ali je hrabar naš heroj. Doktor Patak na očale malo spusti na svoj nos. Kančiću, bit ćeš bolje, al ne smiješ hodat bos. Doktore Patak, dobit ćeš zadatak da Kančiću malom našem učiniš da manje kašlje. Kaška sirupa 3 put dnevno i prstohvat dobre volje. I Kančiću vašem grlo bit će bolje. Sirup slatki 3 puta na dan i do